Moja majka ima svoj svet. Ona nikada nije bila u stanju da se brine o meni. Oboje nas je odgajila moja baka u ovom uobičajenom malom stanu u Beogradu. Pre 15 godina u mom životu se pojavljuje Korina. Alo, baba! Od tada živim između dve zemlje i tri žene. Ajde, vidimo ti mi je. Ajde, vidimo. Ja ću tako ovdje da napravim. A oni nek pasaju za. Jer mi je lakše da imam jedan. Znaš da, ja ću da vam se smijem, ovako ću da vam mati. Dobro, čekaj, čućem. Ja se nadam da ćete svi troje biti i da će doći još nešto, pa ćemo vam možda i pomoći malo. Eto kuce, kako se zove? Ne znam kako se tačno mi zove, mnogo je slatka, mala kuce, vidiš? Da nije to čivava. A šta si juče imala? A juče nisam imala ništa. Znači, za dva dana sam celu penziju da tačno potrošila. Kako mogu pomoći mojoj majci da živi svoj život, a pritom da ne izgubim svoj? I 15 puta 100. Ne znam. Ili 15 puta 10? Dobro, Imaš 15 mesta, svaka ima po 1000 dinara. Koliko to A to je 15.000. E, vidiš da znaš.